Ja sam se tu malo svađao sa državom, kao i obično. Evo imam još jednog, tako da smo se zajedno za neke stvari. To što ovde prvo dato 19% vojsci za zemljište, jako je kasarna državna, znači treba se vrati. Naravno, treba rešavati probleme vojnih lica, ali onda bi mogao neko kad da sutra šusi školu, pa da prosvetarima da naprave stanove i tako dalje. Ali to nije toliko važno koliko je važno što nije u isto vreme građani i svi ostali sadržaj koji su neophodni. Ali ne možemo sad sledećih 10 godina da kažemo pa nije napredno da ostavimo ljude da žive bez ičega. Znači, vrlo jednostavno. I tada je bila projekcija da je neophodno oko 3 obdaništa, 2 osnovne škole i dom zdravlja. To su stvari koje ovde mora se naprave jednostavno zato što je inače naselje koje je novo, gde je puno mladog sveta, jer su mlađi ljudi kupovali stanove ovde uglavnom, znači deca, sve to normalno, mislim, super što je ovo napravilo i ta cena je u tom trenutku bila povoljna u vreme kad se ovo gradilo i tako dalje. Znači, ali jednostavno nije nastavljeno se razvije. Ova škola je napravljena, ja moram da priznam da sam napravio jednu grešku, ja uvek priznajem svoje greške, rekao sam da sadašnja vlast nijednu školu nije napravila, u školu. Znači, zakasnilo se sa početkom radova, pa je on krenuo pošto sam ja smenjen, ali nije važno. Napravljena je i deta su krenula, pre toga smo radili obdanište i pretvarali smo ovde neke pomoćne prostorije takođe, obdanište da bi to rešili, ali posle toga se više ništa nije desilo. Znači, iskorišćen je naš projekat, ovo je završeno i tu se stalo. Znači, za ovo naselje je neophodno, ali zaista napraviti još jednu osnovnu školu, to je minimum, napraviti još 2 obdaništa, to je takođe minimum i napraviti izlaz na ostale saobraćajnice, pošto je ovo ovde zaista na jednu, ja sam onog pitao kako će samo na tom jednom mestu da se napravi izlaz, zato će biti katastrofa. I za to sve postoje projekti. Ovde su inače građani, ja sam to i čitao po medijima, sjajno se organizovali, mislim, i oni vrše stalno pritisak na vlast, što je dobra stvar i aktivacija građana. Ali za sada nema pomeranja u tome da se nešto napravilo. Znači, ima građana i traže, ali za sada se to ne može. A realno, mislim, novo je naselje, ima prostora sve to da se napravi. I realno, za škole, mi smo školu pravili za 100 dana, ali za školu treba nekoliko meseci, za obdanište isto toliko, mislim da je realan rok za godinu i po dana od promene vlasti, da se izrade projekti, da se dobiju dozvole, da se raspiše tender, da bere izvođače, se to napravi. I da jednostavno krenemo sa tim, ovako je zaista neverovatno. Mislim, ovako će nam se stvari uskoro dešavati nekim drugim naseljima, povedno da su toga svesne. Novom Beogradu, gde je napravljen A blok, gde se prave sve one stvari, sve one zgrade, takođe će biti manjak obdaništa i škola, mislim, to je, tako je. Drugo, nama se rađalo više dece od 2010. Tako da imamo danas više dece u obdaništima, ovo je rekordna godina po broju prvaka u osnovnoj školi. I sledeća će biti isto takva, što znači da ćemo za 4, 5, 6 godina doći u problem kapaciteta osnovnih škola, ne samo obdaništa. Znači, sve to ide nekim tokom. Ali ovo trenutno, ovo naselje ovde je trenutno najurgentnije što se tiče ovih stvari o kojima sam ja sad govorio. Znači, oni imaju najveće probleme što se tiče obdaništa, škola i doma zdravlja, odnosno nekog zdravstvenog objekta koji bi pružio taj neophodni prvi deo. Jer ako se na kraju sve završi kako treba i dođe se od tih, ne znam koliko tačno, 5000 stanova, to je 5000 porodica, računajte koji je to broj ljudi, koji je to broj dece u tim stanovima, šta je za njih sve potrebno, nema drugo. Izlaz iz naselja. Da, to sam rekao, to je od prvog dana bio problem. Mislim da su oni koji su projektovali malo to podcenili. Ja sam to prvog dana pitao, pošto sam se bavio saobraćajem u Beogradu 5 godina i samo tog sam to najviše bilo. Pitao sam kako mislite da će na jednom mestu gde je ta ulica inače na Izbrdica, inače je komplikovana, kako je Bos, kako se zove na ulica na kojoj je tamo? Kružni put. Već je komplikovana, mislim, sama po sebi, dajte da vidimo kako ćemo to da rešimo. Ima projekat da se direktno pravi izlazi i na drugu stranu, da se malo to rastereti, mislim, i nema razloga s to ne desi, mislim. Još jedan problem jeste što su aktuelna vlast je promenila ovo zoniranje grada. Tako su stavili da je naselje Stepa u drugoj zoni gradskog saobraćaja, a neka mnogo udaljenija mesta su i dalje u prvoj zoni. Što u drugoj zoni? Znači, bukvalno od ulaska u naselje kreće druga zona. Što je nelogično. Izvinite što se smijem, pošto to nije ošte smiješno, vi treba platite veću cenu karte i malo od mene. Neozbiljno i nije korektno što se smijem, ali je besmisleno. Mada ja ovih dana slušam toliko besmislenih stvari.
Znači, odem u Pudarce da pogledam kako radi taj sistem za navodnjavanje, izvadili smo vodu iz Dunava, podigli gore, treba pustimo. Ja 20. septembra 2013. bio na svečanom otvaranju. Dogovorio se s građanima da prvi godina bude besplatno voda, da vide korist od toga. Ja došao kao, kaže, ne radi. Ja kažem, druga faza, oni kažu, ma ne, ni ovo nikad nije proradilo. Nikad, 5 godina ne radi, nema kapi vode. Prošle godine su ih uništilo, ih je sve, sad kažu šta ćemo. Odem u Kamendin, 122 nova stana završena 2014. nikad useljena. Nikad useljen. Bili smo u Surčinu pre neki dan, tribina, zna da smo počeli fiskulturnu salu u Dobanovcima, onda mislim da nisam pogrešio, pa pitam, pa čekaj, da nismo mi tamo počeli, ono, pošto kažu nema, kod škole. Pa kao jeste, ali vi kad ste otišli, više se nije radilo. Ili kažu imamo dom zdravlja, ali nemamo pedijatre. Pa šta će ti dom zdravlja bez pedijatara, mislim, pa šta, mislim, neverovatno. I onda kad čovjek tako pogleda, onda se, već sam počeo malo da se, evo sad i ovo, kako druga zona, ne razumeš ti. Nijedno naselje je takođe sramotno. Ne čisti se redovno, obodi naselja sa zarasli u korov, imaju sezonske, postoji najezde ovih glodara. Da, takođe. Zelenilo se ne održava, stanici su primorani da plaćaju dodatno. Pa jeste, krenuli se. Što da plaćaju dodatno? Pa da plaćate, ima sad ko održava zgradu, pa onda vi platite nešto više, pa onda on održava i zelenilo oko vaše zgrade. Čistoća mora da padne, zato što čistoća se smanjila 2 miliona evra još pre 3-4 godine godišnje koliko grad daje. Znači 2 miliona evra su spustili izdanje za čistoću, samim tim oni mogu manje čiste, nema, perpetuum mobile ne postoji, nema bez para. Ali ovo naselje na kraju nekako ispalo eksperimentalno, mislim, napravljeno na taj način i onda su ga malo svi zaboravili. Evo sad imate kao stanove i sad kao budite srećni i doviđenja. Ne može tako. Znači mora se napraviti sve što su osnovne stvari. Dobro je što su se ljudi aktivirali, pošto mi kad za godinu i pol dana završimo ovo što smo pričali, ove osnovne stvari. Jer ja za osnovne stvari stvarno mislim na obdanište, škola, zdravstveni objekat, izlaz dole na ulicu, jer to sve zavisi od grada, to ne može niko da nas spreči. I ta aktivacija će nam pomoći da idemo dalje. Da ljudi kažu, je super, sad ste nam to uradili, ajde vidimo sad dalje. Dobro je kad se ljudi organizuju, kad su spremni, a mislim da vas je ta nevolja sve ovde ujedinila, da se malo povežete i da budete mnogo aktivniji. Da to bude neki, da kaže, embrion kako to treba inače da izgleda u gradu. Da ljudi kažu šta im treba, jer kao što sad sam ja došao ovde, pa sam čuo za drugu zonu, pa sam čuo kako bih ja to znao, mislim, da mi neko od građana to ne. Tako da je to... To je nešto što zaista se može da se uredi, nije to... Ima još nešto, Dragan je jako korektan prema svakome, ali ova vlast nije bila korektna prema ovim ljudima. I vlasti zaista nisu bili korektne prema ovom naselju. Ovde je država prevarila građane. Ja to znam kao zaštitniku građana, ste mi se obraćali. Ja tada nisam mogao da... Nateram građevinsku direkciju da nešto uradi, jer ona nije organ vlasti, ona je firma, ali potpuno je apsurdno da neko koga je osnovala država, neko ko vodi ovaj grad, da suštinski prevari građane. Ovde je ljudima rečeno da će da dobiju i škole, i vrtiće, i obdaništa, sve što treba, dakle, rečeno je ljudima. I kada su kupovali ove stanove, oni su računali na taj plan, računali su da će saobraćaj biti rešen kako treba. I onda, nakon što su dali pare, onda se neko setio da nešto ne može. To zaista nije u redu. I zaista sećam se vrlo dobro i pisama koje sam dobio i razgovora sa vama. Sjajno je to što ste se organizovali. Potrudit ćemo se da u Srbiji građani ne budu varani od države. Da država brine o ljudima, a ne da ljudi brinu zbog države. I kad preuzmemo odgovornost za ovaj grad, nastavite kao građani da budete aktivni, nastavite da zahtevate, da tražite kako da vam se kvalitet života unapredi, ali verujte, sa nama nećete imati problem da vas neko od nas vara. To neće sigurno. To neće da se desi. Mislim, ti, Saša, se sećaš, pričali smo tad, ti i ja. Ja sam rekao, odmah potrebno je sve to, ali to što se država i grad svađaju, ko treba. Znači, ja znam kako bi ja to radio. Ja bi sve to napravio da bi tužio građevinsku direkciju Srbije i tražio da mi plati kao gradu, jer kroz cenu stana su vam naplatili sve to. Ali sad dok vi sačekate da se igra ta ping-pong loptica, republika, grad, mi bi to rešili. Znači, mi to sve napravimo, a i verite mi, na kraju bi mi dobili sve te par nazad u gradsku kasu, ali to nema veze s ljudima koji su kupili stanove ovde, mislim. Oni moraju da sve to imaju što su osnovne stvari. Znači, ja da sam tako... Pa, advokatski kancelari u vezi tužbe. Pa, mislim, logično, ali znaš, ali to je kao da sad mi čekamo, mislim, da se sve to reši. To sutra
sutra moramo da radimo na drugim mestima. Na kraju kraja plaćaju se neke naknade on gradu, mislim, i sve to u redu. Ali jednostavno, ovo je jedan specifičan projekat, pošto je jednom toliko stanova izgrađeno, pa je to, ali ja mi tamo sad vidim, u Bjelilu je poslednje obdanište, to je moje poslednje, ja sam smenjen sutradan, otvorio sam obdanište i teo sam završen time, taj moj skraćeni mandat od godinu dana, sutra su me smenili, znali smo da je skupština, i to je poslednja stvar. Ali napravljen ceo Bjelil, sad je napravljen ovaj blok A, sve se to pravi, mislim, ali nema toga što mora da prati sadržaje, mislim, mi sad već falim dom zdravlja na Bežanijskoj kosi, recimo, koja se napravila, isto je ogromna. Uskoro će faliti i ovde, neće moći ovi kapaciteti da to prihvate, mislim, Beograd, ljudi se naravno... Pravi se već dosta zgrada po obodu naselja, oni svi kada se reklamiraju, oni kažu, imate školu i vrtić u blizini. Jeste, samo što nema mesta u njim. Tako, škola koji su pravi... Pa, odmah ću ti reći, za tri godine ćemo doći u situaciju kao koju sam zatekao u Kaluđerici, da imam školu tri smene. Tri smene. E, onda smo rekli, čekaj, u tri smene, pa kao kreću u sedam ujutru, pa među smena, pa smo napravili školu, a tamo je mnogo teže, pošto tamo nema mesta gde. Pa smo napravili najveće obdanište u Beogradu u Kaluđerici, pa napravili dom zdravlja, ništa toga nisu imali. Znači, nemojte lakše napraviti ovde, mislim, ovo je ipak veći prostor, tamo je sve sabijeno kuća, sve postoje. Yes. Pa da, bi neko napravio benzinsku stanicu tamo gde treba bude neki sportski centar, a sve zna. Znači ja sam malo pratio medije, nisam se bavio, ali to sam sve vidio. Evo pogledajte stajalište prevoza. Gde su ovaj? To je na parkingu, u stvari ne postoji pravo stajalište, već su stajališta na parkingu, znači parkiraju se auti, mora se da se izađe na ulicu da bi se ušlo u autobus. Da se uskače. Tako, jer... Dobro, menjači. Nije bio ni predviđen u... Pa da, pa zato ja sam isto, kako ćete koliko naselje, mislim, kako može? Sve probleme koje ljudima oduzimaju energiju, vreme... Ali, Saše, to je neko pogrešio, super, sad to se desilo, sad ne možemo mi da pričamo, to je pre 7-8 godina neko, dajte sad da rešimo to, mislim. Znači, evo, sad ima prevoz, treba napravimo stanice, treba napravimo školu, napravimo dvobdaništa, dom zdravlja, napravimo izlaz, rešimo ove stvari i onda kažemo, dobro, ajde sad, to je osnovna stvar. Za to potrebno toliko vremena, posle toga idemo dalje, idemo šta treba da se radi. I svako to, ljudi ne shvataju, svako to obdanište investicija, tu neke građevinske firme rade, neki ljudi rade, neke cigle se ugrade, neki prozori, mislim, evo neka ograda se napravi, znači neki ljudi primaju platu, znači, to je, tako se pokreće građevinska industrija, to je isto naš posao sutra u ovom gradu, nema to mora tako. Ja sam onda kažem, pa mislim, postoji i obaveza zakonska prema Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, da u ovakvom jednom naselju koji ima bar 3000 stanovnika postoji zdravstvena stanica. E sad, ono što ja jako volim da dođemo do promene te vlasti, da zadržimo tu vrstu autonomije doma zdravlja, da dom zdravlja može ovde da otvori zdravstvenu stanicu, jer kako je predviđen novi Zakon o zdravstvenoj zaštiti, to nećete moći. Jer sve ide da, u smislu donošenja odluka na republički nivo. Centralizacija, apsolutna. Znači... Pa ne, znači što moramo... A s druge strane, naravno, postoji drugi modeli. Recimo, za ovako jedno naselje, ukoliko bi brinuli o zdravlju stanovništva, trebalo bi da se organizuju mobilne lekarske jedinice, koje sigurno ovde ima starih osoba, sigurno ima osoba koje imaju potrebu, u smislu da su osobe sa invaliditetom. Ali ja nešto mislim da o zdravlju se najmanje brinem. Mi ćemo to da promenimo i da zaista... Ajte da ne smetamo, nego ljudi da prođu, vidite malo smo sebe zaštitili, mislim da smo se dosta ispričali. Ima još jedna stvar, Dragane. Ovi ljudi su na predsjedničkim izborima veliku većinu dali jednom kandidatu koji nije pobedio. I sigurno su prosperirali posle toga. I oni svi znaju na jedan ili drugi način im je to zamerano. Vlast koja zamera građanima što su slobodno glasali, to nije vlast. To je grupa nezrelih vlastoljubivih ljudi. Možemo da obećamo, i Dragan i ja, da nijedan građanin, bez obzira za to da li će glasati za nas, za nekog drugog, da će biti potpuno ravnopravan u svakom delu ovog grada, gledat ćemo ljude prema potrebama, prema njihovim pravima, a ne prema političkoj ili bilo koje drugoj orijentaciji. Dakle, ljudi, glasajte slobodno, kad ljudi slobodno glasaju, donose dobre odluke, a vlast treba da bude dobra, bit će dobra, rešit ćemo i ove i sve druge probleme i nećemo trošiti našu životnu energiju na konflikte među građana i vlasti, nego ćemo raditi zajedno. Tako je. Tako. Baš. Super.